Rukometaši metaloplastike će odmeriti snage sa ekipom Radničkog iz Kragujevca u pretposlednjoj utakmici grupne faze Arkus lige. Kapiten Darko Arsić kaže da je sve spremno i da će njegov tim dati sve od sebe da uknjiži novu pobedu. Ključ sutrašnjeg meča po Arsiću biće dobra odbrana i brzi kontranapadi, pa se cele nedelje radilo na tome. Jedna ekipa jako uigrana sa nezgodnom 5-1 odbranom. Spremili smo ove nedelje, baš smo dali akcenat na tu odbranu. Ja mislim da je ekipa spremna i da sutra željno iščekujemo meč sa Radničkim. Metaloplastika uvijek ide na pobedu, tako da nismo još završili takmičenje. Gledamo da sve dobijemo do kraja, tako da ulazimo u utakmicu maksimalno spremni. Šta može po tebi da presudi sutra uveče? Pa jaka odbrana. Jaka odbrana, brzi kontranapad i tako. Novi tim metaloplastike je još uvek u stvaranju dobre igre, a protekli vremenski period je doneo jednu novu snagu tima čije vreme tek dolazi. Pa ja sam zadovoljan. Ušli smo tamo u avgustu mesecu, nova ekipa, sve je bilo novo. Međutim, momci su to muški podneli i izneli do kraja i tako da ne sumnjam u njih. Utakmica Metaloplastike i Radničkog igra se sutra od 19:00 u sali gimnazije, a sledi poziv svim Šapčanima, ljubiteljima rukometa, da budu podrška sa tribina na putu ka novoj pobedi.